Pa pre svega, drago mi je da se nastavlja praksa da igrači koji su izašli iz naše omladinske škole odradili svoj prvi profesionalni ugovor, nametnuli se šefu stručnog štaba i postali standardni prvotimci, da su u stanju da shvate koja je veličina kluba i da taj klub vole iskreno i se puno žari srca kao što to radi i čini na treninzima i na utakmicama Srđan i da produžim ugovor. Pregovori su trajali, po mom skromnom mišljenju, malo nešto duže nego što sam očekivao, ali na kraju ono što je najbitnije je da su obe strane zadovoljne i da Srđan Mijailović će u naredne tri godine biti fudbaler Crvene zvezde i da će, ako nastavi ovim tempom, da se razvije jednog igrača evropskog formata, što po svojim predispozicijama svakako u ovom trenutku može. Je zaista drago što su postigli taj dogovor. I zaista mi je drago što će ostati tu u klubu, naredne tri godine u klubu kojem sam ponikao, kojem je pružio sve, tako da sam zaista presrećan zbog toga. I danas se sjeću za ove tri godine, koliko još imam ugovor sada, da će osvojiti što više trofeja sa zvezdom. Srđan ispod svog imena. Samo pogledaj u kameru, Srđan. Novi ugovor i novi dres, mada i juče to nije. Hvala. Dobro, sigurno mi prija mnogo to veliko poverenje od uprave i od trenera. Mislim da će moći da se izborim sa tim, ali uglavnom ja ću se truditi na svaku utakmicu da ostavim svoj maksimum kao što sam do sada radio. Tako da vidjet ćemo. Oću, Mičko. Osti lepo je rekao naše uslove i time pokazali da... Kažu miljenik sreće, ali bit će da je tu i mnogo znanja. Dakle, volim Bajko. Znači, Bajko je autentičan lik naše slučajnice, pre svega jedan dobar momak i po našem mišljenju odličan golman, ako ne najbolji u Srbiji. Sad, ne da mu pravimo reklamu. U zrelim igračkim godinama i da budemo pošteni, dosta se propati u Zvezdi. I vreme je da mu Zvezda to na jedan način vrati, ali i onda vrati Zvezde svojim ponašanjem i svojim odredama. Mislim da Bajko sad i Bajko pre 4-5 godina nisu isti igrači, niti golmani. I to je bio razlog da bez jednog minuta razmišljenja odlučimo da produžimo ugovor na 2 godine. A kako je došlo do produženja ugovora? Vrlo prosto. Znači, kao što dobro znate, Bajko je jedan od retkih igrača kome se nigde ne žuri. On je ubeđen da će braniti do 40. jer kaže kasno je počeo brani. Ovo je što jeste, u Zvezdi su ga držali zaleđenog jedno 3-4 godine. Da budem trener golmana. Da. I posle da je trener golmana. Pošto mu se nigde ne žuri, a ni nama se ne žuri da on ode, dogovorili smo se da ima neku svoju sigurnost ovde u klubu, da bude sigurno još 2 godine s nama, ako se ne ukaže neka, ne znam kakva, Bog zna kakva prilika za golmana, mi ćemo Bajku uvek izaći u susret, ali pre svega da on zna da je u Zvezdi, da ima sigurnost, da ima ugovor sa Zvezdom i da može da se posveti da radi ono što najbolje zna, to je da brani. Sada kažem, ja se smatram sebe da sam dete ovoga kluba. Došao sam tu sa 16 godina i kao što je generalni sekretar rekao, kad smo pričali, kad me nazvao na telefon, nije bilo, samo smo se nasmijali. Što sam ja samo rekao, samo neka bude na što više godina i da na kraju budem trener golman. Sada kažem, ja ne vidim sebe nigde preko, dok stvarno ne bi naišla neka ozbiljna ponuda. Ali baš ozbiljna ponuda. Znači, to moj menadžer je klub i oni odlučuju sa mnom šta će da rade. Da li ću da idem, da li ću da ostanem, sad su odlučili da im trebam 2 godine.
Mislim, ugovor na 2 godine. Koliko će trebati, vidjet ćemo. Uglavnom sam mnogo srećan što sam potpisao. Iskreno sam srećan. Sad opet si zamenite. Zato sam mislio. To ti piše sve vreme. Pogledaj u gore. Bajko nećemo dati dres zato što mu je stole oteo. Da mi ga neko ne ponese. Ali sad ću reći jednu anegdotu. Ih jednu, ima ih sto. Pričat ću vam jednu anegdotu.